zajedno, onako, kao Mija Borisavljević i onaj njen dečko. Kako se zove? Koji? Ona ima dečka pevača. To je otkrilo. Nedavno, da. Da. Bila je sa njim pevala ovde. Kad... Baš su dobar spoj. Tako i ti i Sara. Poradit ću ja pesmu sigurno sad. Vidjet šta legne. Znači, radiš, pojedeš na odmah. Ja sam već odradio, samo vidjet ću. Već me čekaju pesmu. Snimim spotove. Odlično. To poizbacujem i... I pališ negdje. I onda od septembra. Nastupi to. Pa da, novembra se i radi. Realno, ko će kupiti vreme ako već ima.